Kada je riječ o mega popularnoj pjevačici Indiri Radić, ona je i imala veliku bitku za sretećstvo sa svojim bivšim suprugom. Javnost je pomno pratila tu priču i u prošlosti, jednostavno bila je mnogo tužna zbog Indire Radić, a ona svojevremeno je i rekla da je uradila sve što je u njenoj moći da i naravno vratila svog sina, pa tako je i rekla, piše Blic. Moj život, pogotovo u tom periodu, bio je pun trnja, izazova, iskušenja, suza, tuge, bola. Išla sam i borila se kao moreplovac. Da sam bila slabić, kukavica ne bi opstala. Moj bivši je uzeo dijete, tada sam htjela da umrem. Kada je završeno suđenje i u Bosni i u Srbiji, sin je pripao meni, rekla je ona, pa onda je tako i nastavila. Moj bivši muž nije koji moli, inače da jeste i dalje bismo bili u braku. I bili bismo zajedno. Pošto nas je naš sin povezao u periodu kada je on već postao odrastao čovjek, kada je htio da se oženi, onda smo se mi našli kao roditelji. Tu sam ja naravno preko svega prešla, govorila je popularna Indira Radić, piše Blic. Sama sam sebi rekla, ne mogu da zaboravim, ali jesam oprostila. Najvažnije je da je moj sin veliki, odgovorni muškarac koji brine o porodici. I onda je Indira rekla da je njen sin divan čovjek i da je jako, jako ponosna na njega. On ima divnu ženu koja je došla iz Rusije i presrećna sam što mogu da kažem da sam dobila čerku koju sam od uvijek željela, govorila je Indira Radić, piše Blic. Ona je otkrila kroz kakvu golgotu je prošla sa svojim bivšim suprugom oko starateljstva, a onda u jednom momentu rekla da je bila i suviše srećna kada je i u Bosni i u Srbiji završeno suđenje i kada je dijete pripalo njoj. Javnost nakon ovih informacija bila jako tužna, jako potresena i neki su čak i zaplakali zbog Indire Radić s obzirom da je bila jedna jako tužna i potresna životna priča.